došli u novi video. Sada ćemo da snimamo. Znaš da ćemo snimati? Bomba, ti si bomba. A nazvamo ti na ideja Fenzon. Pa sad ćemo da snimamo kako pravimo salto. Dobro, ko je bolje salto napravi Ne. Sad ćemo da pravimo kakvo bilo salto. Može bez ruke, može sa ruke, ali ne može i da skokamo, ali ja tako ne znam zašto skokati. Ajde, idemo. Pišite na komentare ko će bolje napraviti salto. Ne, neće. Nijedan ne piše komentare. Zašto on ne zna on da pravi salto zato? Znam. Vidite samo on. Odi daleko to, ama rodi kaj kunjata. I pravi nešto smešno. Gledaj na kamerata. I pravi nešto smešno. Samo vidite vi ona. Vidite samo ona. Samo vidite ovo. Samo vidite ovo, bro. Vidite vi to budalo. Šta si tako budala, brate? A ti, Đuđe? Sad će stava 2 subscriberi. Ama će snimame salto, ti što reče? Ajde, idemo sada salto. Ili nećemo saltom, zato što tamo je lano, zaboravim. Nego ćemo da snimamo rumesu, sve ćemo da snimamo. Ajde, babo. Prvo će moj brat, ajde. Vidite samo ono bebe kako ide. Čekaj, ne pre. Samo vidite ono bebe kako ide po nas. Ajde, pravi pičko. Šalim se. Dobra, takvo salto. Aj sad su skokane da vida, deka znaš dobro salto. A šta si uradio, Amini. Mi rafatarendo. Drži me sada da viš šta ja pravim. Hoćete sa ruka ili bez ruka? Samo vidite, čekajte. Ajmo. Prvo ćemo ovako, onda ide salto. Ajmo. Šta je ljudi to? Prvo neće. Prvo to. Sada ide salta. Ma šta je to? I ti tako praviš. Dobro. Ajde ćemo ja. Ćemo ovo. A šta je to? Nije bilo dobro. Sve. Vidite. Dobro. Ajmo. Snimaj! Če vidiš da ga video to tako praše. Ja ću rumu da snimam, neću te. Dobro, pičko. Ti smek! Sada vidite Džingorango. Šta je ova bila? Šta je? Koliko je Bepev zov? Što snimam? Ruma. Kad pre isto kao mene, valjda. Ruma, da te ja dam guma. Ruma, da te ja dam guma. Tik, tak, tik, tak. Ljudi. Gledajte ovo. Čitas, jadi. Sada kada preženim Da vidiš ovo ima u dela. Ajde, no dođi vam. Kada preženim Daj me nož.
Dede, pazi samo da ne, pazam da ne snimam video, dede. Dede, snimam video 5 minuti. Evo, 8. I sada ćemo da se... Čukundeda. Gde si Čukundeda? Dajmo brat više. Dajmo brat. Dajmo brat. Dajmo. Moj brat. Gde je moj brat? Gde je moj brat? Gde je moj brat? Gde je moj brat? Pa gde si, Dragane, crni Dragane? Dobro, crni Dragane. Aj sad kako ne ide da baciš ljudite. I dođite. Zatvorite vrata. I to je to od ovog videa. Molim te poljubi. Čekaj. Poljubi. Poljubi. Ama kako ne ide, ako ne snimam više video. Poljubi. A? Ne. Dobro. Poljubi.